Dobro večer ljudi, dobrodošli svima. Dobro večer ljudi, dobrodošli nama nazad u Ivan Pranjković kanal. Tu je s nama Ivan Pranjković. Radimo jedna, dva duga pitanja. Pa idemo na prvo pitanje. Prvo pitanje. Kad se probudi? Kako se probudi? Probudio se u glavi. Ja sam probudio se. I ovako se probudi. Oh my god, ja ne vjerujem šta sam uradio od sebe. Drugo pitanje, a to je kad zaspe, kako zaspe. Ne mogu vidjeti kako. Rešavam se malo, zezao sam se, ne radimo ta dva pitanja, radimo trik. Ovdje su moje noge. Znači, staneš ovako na rubu. Ne treba da se baš zbog toga. Znači, stanite nekako na rubu. Kurzim da stavim ovako fotelju u rubu, nek napraviš rubu. Stanite ovako na rub i napravite ovako ruku. I op! Se ovako čučenete, op! Ovo je trik. Radimo jedan trik i sada izglasa. Okus, fokus, prdokus. Gledajte ovo. Okus, fokus. Okus, fokus, prdokus. Znači, kako možete izdržati kad stojite onako, vidite. Znači, nešto, evo ga, to je to. Koliko možete ovako izdržati, znači možete staviti. Malo. Evo, gledajte. Opa. I onda skočite ovdje. Da se opet vrate natrag. I sad koliko možete staviti. Ako slučajno nekako uspijete past, nema veze. Ok, možda dosta bilo trikova, malo sam se zezao. Ljudi, to bilo to za epizode, nemaš da svidla, ako je, obažu, like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi.